Jedino se tako može ispuniti duša. Jednom prilikom, kad sam bio razočaran zbog toga što mi ljudi ne uzvraćaju ljubav, starac mi je rekao, u naše vreme ljudi žele da ih vole i u tome trpe neuspeh. Istina se sadrži u tome da te ne interesuje da li te ljudi vole, nego da li ti sam ljubiš Hrista i ljude. Jedino se na taj način može ispuniti praznina koja postoji u duši.